Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš tutora podcast. Naš današnji gost je Predrag Popović Pop ili Dr. Love, čovjek koji priča viceve, ali isto tako i koji ima veliko radijsko iskustvo. Također pričat ćemo sa njim i o muzici 90-ih, koji je kroz, ajde kažemo, band Dobar loš zao i on prošao i bio deo te cele scene. Pričat ćemo o radiju kao formatu, o tome gde je on bio, kompletnu evoluciju, kako je u jednom trenutku došlo do zasićenja radija je pojavom televizije, također i kako je radio došao na mala vrata. On sad trenutno vodi novi radio Super FM, pričat ćemo i o tome i o biznis modelu kao takvom. Uživajte i opustite se, naravno zavalite se i gledajte naš podcast. Naravno, nemojte da zaboravite da lupite dugmence subscribe. Uživajte. Gde si, Pope? Šta radiš? Korona. Korona. Pa nije, dobro, nego, šta, nego kad su mi mikrofoni tu i onda kao, znaš, sad se lupamo bez veze mi, onda mi je ovako nekako lakše, bolje. A dobro, to su Amerikanci, ono, uveli na basketu, onda mi kao klinci smo to. Da. Kako si? Pa dobro, nije loše u principu. Sad kad smo dolazili do studija, rekao si da si izgoreo na Zlatiboru. Jesam. Bilo je, brate. Pa, ko šibica sam, glava mi je crvena, pa crna. Počeo sam da se ljuštim, mazao sam neki pantenol pre nego što sam došao, tako da malo sam nešto umoran dosta od priče, ali kao, okej. Okay. Da, danas ćemo pričati o brdu nekih stvari. Ja sam rekao i tebi, a i ekipi sam rekao da si mega car, zato Hvala. Što nekako mi deluje da sve radiš lagano, sve onako opušteno, a dobiješ neverovatan, da kažemo, feedback. Da. Znači, i pritom to nije nešto što je sad, kao, znaš, sad. Nego ti si i muziku 90-ih krenuo iz opklade. Ubosi ono Vladu u nekoj, Vladu Georgijeva u nekoj priči, koji je tek bio u ekspanziji, i ono, napravili ste potpuno ludilo. Sad ćemo pričati o svemu tome, ali neverovatan si lik, stvarno. Ja kad sam istraživao, ja sam bio ono, brate, da li je moguće, nisam još vidio da neko ovako prošao život, ne kažem da je lako, ali hoću reći da je sve bilo na foru neko. Pa ima ona stara fraza, život me nije mazio, znaš. Pa ne, mislim, u principu, zvuči neverovatno da je sve to tako kao lagano, u stvari sve je dolazilo na kraju. Mm-hmm. Znaš, probao sam, pa i taman da odustanem, kao je neću, ajde da probam, i onda upali. Znači, sve uvek negde na kraju. Dođe, trud se isplatio, pokušaj su se isplatili, ja uopšte nemam problem da pokušavam u bilo čemu, znaš. I negde sam došao dotle, to, na radio sam se zaposlio, u stvari majka me zaposlila. Koje godine? 94. A čekaj, posle a muziku isto si... tad, aha, isto znači, tad. To je bilo paralelno. Da, paralelno tu sedeli, kao ovaj priča kod Tito, druže, kako, znaš, nemoguće. I onda opklada ide i ja kao kolegu, ili možemo, imaš nekog ko svira, kaže, imam nekog drugara na Kolarcu, mi tamo, ja kajem Popom, kaže Vlado Georgijev. Znaš, kao... Na Kolarcu. na Kolarcu svira čovjek, znaš. Totalno je ono, znaš, neka neverovatna priča, ali smo išli do kraja. Poenta priče, ne treba te odustajati, doći kad tad, to mora da dođe, znaš. Imaš, totalno se promijenilo sad neko proba jedan put, dva put i... Ne, moraš ako želiš nešto. Bitno je prvo znaš šta želiš i mnogo je bitnije da znaš šta ne želiš u životu i kao ako kreneš, krenuo si, brate, znaš. Sad kao krenemo na maraton, ako sam krenuo ga trčim, pa makar umrem, ga istrčim, brate. Da. Ali, pošto znam da ću da umrem, neću da trčim, tako ću da imam neku drugu stranu, nešto ću drugo da radim. Da. Ne znam šta da krenem prvo, iskreno. Kažem, znači, hoćeš? Ono kad sam razmišljao, da li da krenem prvo sa muzikom ili da krenem sa radijom, opet, radio je mnogo široka priča zato što želim da je povežem i sa ovim formatom koji ja radim. I onda, ajde, nekako sad kad sam dolazio do ovde, sam razmišljao, možda bi bilo bolje da krenemo sa muzikom, jer je to fenomen o kome ja želim da pričam. I sad ovde u emisiji mi je bio i doktor Igi, bio mi je i Nigor,
Znači, to su, eto, dva čoveka, ti si, ja da kažemo, treći čovek koji je aktivno učestvovao u toj, da kažemo... Aktivno, ali ne profesionalno, iskreno, dobro. Pošto su oni baš ozbiljno gazili tu priču, znaš. Pa dobro, okej, okay, ali ti si bio zapamćen. Ja ne znam, znači, te pesme koje ste vi kao dobro loš zao, brate, ja sam džusko uz njih, okej, okay, ja sam u tom trenutku, ne znam, bio... Koji ima znači, 4 godine? Nije. To su mi nekom komentaru napisali kao, šta ti pričaš, ima si 4 godine? Pa nije, ja sam 93. upisao osnovnu školu, znači tu sam ono, već posle tamo stari razredi, ja sam slušao tu muziku 90-ih, jer je to tek 2001. druge, kad sam ja upisao srednju, ajde da kažemo, nestalo. E, to je ono što je meni fenomen. Kako je ta muzika potpuno se ugasila? Znači, bukvalno potpuno. Nijedan pravac, kad ti pogledaš, niti hip-hop, niti rock, niti bilo šta, jazz, metal, bilo koji pravac nije nestao. A taj Italo disco koji je tada krenuo i posle ovaj, ova vaša cela priča dance muzike, da, je potpuno nestao. Pa, moje viđenje stvari je u stvari stanje država, gurali su se neki drugi, ova 90. se i sada pune ti neki splavovi, mislim sada, punili su se do korone ti neki splavovi, te žurke su možda i najposećenije i razna godišta su tamo, znaš, i mlađi i stariji. Sad nestalo je, ono, svako vreme, ono, gazi neku svoju priču. Mislim da sada, kada bi neko napravio takvu stvar, neku sličnu iz 90-ih, da bi možda i pobedio. Pritom nije bilo toliko autotuna u pesmama, razumelo se, bilo je dosta ljubavnih pesama, nismo nešto imali to sad, ovaj lanac, ova kola, ovo, znaš, jeste bila ista tema, ali različite pesme, ne znam da li me razumeš, a sada je ista tema, iste su pesme. Znaš, da li si Dubaj, da li si vamo, ali okej, to je moderno i tu nema šta. Ja moram iskreno kažem, meni je drago što si Tozovac još uvijek sluša, što si Dragana Mirković još uvijek sluša, Brena, ne. Znaš, kad odem na svadbu da znam šta ću naručiti, zamislio naručim sad, ne znam, Rastu, Džabati, Ferrari. Da. Na svadbi. Znaš, postoje klubovi gde se to sluša, postoje gde se... Hip-hop po meni nije umro nikada u Srbiji. Uvijek su se od tih prvenaca Budweiser, ja mislim da jeste da su oni dosta do sada, recimo imaš ove momke Big Room ekip, da, Paja Kratak jeste, ne znam, Mikri, pa onda Ice Negrutini, ta ekipa koji sve ovo vreme održavaju negde celu tu neku priču. Ice Negrutini je malo kasnije došao, pa dobro, ali BG sindikatom i tako dalje, ali da. Ali kažem, kroz vreme uvek postoji neko pokojni Gru, znaš, negde se tu kao, i oni su održavali to neku priču. Denseri su odlazili, pokušavali su, prvo, mislim da je tu potraga za novcem i ta jurnjava, ja ću sada promenim stil, pa idem malo u narodnjake, pa ću malo u ovo, pa ću malo u ono, to je neka svetska moda koja je ušla ovde i mislim da je sve pokvarila. Ne, ali vidi, sve se ja slažem sa tobom, ali bili su neki denseri koji nisu teli da koketiraju i oni su bukvalno, ovi koji su iskoketirali, oni su se još možda malo, ajde ja da kažem tako, mislim neće se niko naljutiti, ali malo izglupirali. I sad su otprilike neki cirkuzanti po realitijama. Apsolutno se slažem, da. Ali, hoću reći, ti nemaš, ne znam, eto, pomenuo si taj hip-hop. On je, evo baš kad je bio Nigor, ja sam mu rekao, meni je, ja nisam video razliku između Grua, tebe, na primjer, tih 90-ih i lupam svih ostalih dansera koji su tu bili, kao što su bile sestre Kovač, jer ste se vi međusobno, ne znam, i pojavljivali po spotovima i tako dalje. I ja kao klinac u tom trenutku još nisam video razliku. I tek posle, kad su prošle godine, kad su denseri... Pa i pihtije idu s godinama, to pa, da dobro, znaš, to. Znaš, tako da. Znaš. Negde naučiš i počneš sam da imaš neku svoju svest. Raspad, propast ili bilo, kako to da god da nazovemo, su donele televizije privatne. Zašto? Zato što počeli su ljudi da plaćaju svoje nastupe i naravno da onaj ko plati preće se nađe nekoj radio stanici ili televiziji i ovo što vredi nećeš moći da čuješ i negde te ljudi zaborave. Otišli su u underground. Pa da li su otišli i odustali, znaš, ne možeš ti ni sa 50 godina pevaš neki dance, mislim. Jeste. Apsolutno je, znaš. Aj sad, definitivno je to, pojavila se košava,
ne znam koja što televizija bila pored Pinka, Radio Pinka, Radio Košava, ne znam, vamo namo, svi ti koji su bili, opet da kažem, državni i tada, i oni su furali svoju priču. Ti si moj drugar, moja devojka, ti pevaš, ja ću tebe da guram, ko Šišanog popa ili obnaš, totalno. Mi smo, na primjer, sa Dobarloš zao, eto, nama je to bila sprdnja, ozbiljno dobra sprdnja, ali mi smo svi imali svoje poslove i vraćali se na posao. Od ovih ostalih dancera niko nima svoj posao. Da, on njima je to bio... Njima je to izbor zarade. I nas je baš bolilo dupe da li će nas zovu ili neće. Voleli smo, hranilo te to nekom momentu. Ali ko, brate, ne može više, ne može više, imam svoj posao. Znaš, tu smo se razlikovali. A si u nekom trenutku zapitao? Šta? Ovaj, kao, znaš, kao jebeš posao. Kao... Ne, nikada. Nikada. Ne. Nikada, jednostavno, ovaj... Ovo je iz opklade bilo i nismo se mi toliko pronalazili u tome. Aha. Ja se izvinjam, su vazduh, pa ovaj, nije korona. Nismo se mi nešto pronalazili mnogo u tome. Nas je čak negdje mrzelo da putujemo, znaš. Mm-hmm. Oko supe, brat, izbacili. Međutim, ovi kao, ajde idemo, uzmemo pare, ajde, onda ne ideš ni zbog para, nego idem zašto se tebi obećao, jer si mi ortak. I onda idemo tamo, pa udarite ta energija, kao, i ti kao, sve to supe. Ali treba, brate, se vraćaš sad 7 sati. Naš, a sutra mi je derbi. Ja treba sutra, ne bez veze, ja sutra treba da gledam derbi, nisam naspavan, sav sam nikakav, stigao sam u 11 u Beograd, treba se nađem s ortacima, jer ti imaš, svako od nas ima neku svoju rutinu pred neku utakmicu, da li će to kafana, da li ćemo ovo, znaš, vrate, nisam ni zašto, ne vidim polo, znaš, to su neke stvari koje su mene, recimo, da kajem ti štile, glupo zvuči, ali je, tako je bilo, znaš, i onda mi se nije nišlo, mi smo dobili bre ljudi ozbiljne neke priče. Znaš, bili u Parizu, bili u Švajcarskoj, kao, za čije babe zdravlje? Znaš, ali okej, poštovali smo sve to, ali jednostavno mi, možda da smo bili ozbiljniji, možda bi radili još 5 godina duže, ali... Da, da. A koja godina bila kad je to bilo ono presek? Pred bombardovanje. Aha, 99. Da, pred bombardovanje, trebali smo snimimo nov album i tu smo se nešto lomili, hoćemo, nećemo, onda kao, aj, mi ćemo, platimo. Znaš, i oni će da plate, opet te baš briga, stvari. E, onda smo prelomili kad je trebalo se peva na mostu. Aha. Da, mi smo tu prelomili, nama su rekli, ako ne pevate na mostu, nema albuma. Mi smo rekli, nema albuma. A da, znaš, nisi prvi. Nisi prvi, ovaj, isto momak, jedan, Petar Vasić koji se... Da, znam, da, čuo sam za to. Ovaj, on je bio među, u ekipi, pošto je vozio rolere, i njih su isto, ono, samo su ih pozvali i rekli, svi na most, brate. E, pa viš, ja nisam teo, ja sam tad dobio i od principu negde su me suspendovali, otišao sam na drugu radiostanicu koju su opet oni držali i tu se negde završava moja karijera sa njima, sa Pinkom i sa Pingvinom. I mnogo sam zahvalan zbog toga, jer možda bi ja završio u nekoj ludari negde. Ovako sam krenuo da gazim svoj put i došao sam do ovde gde sam i uopšte nisam nezadovoljan. Dobro, ja kad gledam, meni možda ne bi trebao da bude... Ne, životom, imam život, ja nisam napravio neke pare, mislim, i u životu neke velike, za razliku od ovih naš. Ali sam je, imam drugare, imam prijatelje, imam rodbinu, bro. Milina mi, bro. Da, da. Naš, jedni s drugarima, idemo, gledamo decu, kadete, bro, ništa lepše. I meni je lepo, znaš, to sad kao kafana, pa smo mi tu viđeni, ma kak' ne interesuje. Totalno me uvo boli, divam da se foliram negde da bi bio viđen. Da, da, da. Ništa nemam loši ti ljudi, ako misle da od toga mogu nešto zarade, nikakav problem. No dobro, svako ima svoj pravac. Ali ovde je postalo više, po meni, čini mi se, u nekom periodu biti viđen, da nemaš dinara u džepu, kao, vrate, tu sam, ne možeš da platiš piće, ne možeš da platiš taksi, odeš kući ako se napiješ. Meni to nešto nije radilo, ja bi više volio da imam para u džepu. Ne mora niko me zna, bro. Da. Ošto, baš me briga. Znaš, tu se negde razlikujemo. Mislim, ako sam uopšte ubo poentu pričao. Ne, pa je. E, sad kad smo se nasmijeli, vrati, moram nešto te pitam i stalno sam se pitao kad sam krenuo ovo da radim i sad, pošto montiram i ovaj, slušam sebe, najgore mi je kad čujem sebe. Nije mi uopšte toliko problem kad čujem sebe da pričam, ali kad krenem da se smeje. I sad, kako je tebi bilo, pošto si radio i kontrakviz i sve to, i tu je bilo smenja ono, do suza, yes. Ovaj, kako ti reaguješ na svoj smeh, brate, ono, da li ti je to... E, ne znam, u početku sam ja sam sebe, ono, kad sam uopšte krenuo radim kao radiovoditelj, ovaj, bilo mi čudno, bre, čujem sebe, znaš. Pri tome ja nemam neku savršenu dikciju, nemam, znaš, niti sam nešto
preterano vežba, ono, kao pampor, usta, pa č, p, u, a, miš, uš, ne. Jednostavno sam, ovaj, eto, uspeo sam možda na neku budalaštinu, tako da nazovem, na iskrenost, da postanem to što jesam uradio svetu. Nikada, kad čujem sebe kako se smejem, još više se smejem. Jer ne verujem da se tako smejem. Ne znam kako ti ovoga se znaš. Apsolutno isto, da, da. Apsolutno isto bio sam u zonu, brati, da li je moguće da se ja ovako smejem? Da, neki put te uhvatim pa jecam, znaš. Jer ne znam da izbacim drugačije, znaš. I onda jecam pa me pitaju si lud, to plačeš, znaš. Ali nazbini, znaš, tako da... smejem se iskreno. Stoka sam, jedan 100 kila, muško sam, tako se smijem, brate, znaš šta da radim, kao... Ne, pa ja mislim da, ja imam još jednog drugara, ovaj, Sveta Stefanović, on radi na Naksi radiju, možda ga i pozdrav za kolegu. Da, ovaj, i on je, kad smo pričali i tako dalje, onda je on meni pričao, pošto se on bavi duži niz godina celim tim poslom i sad... Pričao mi je sve to i ja sam skapirao da u suštini dobri radiovoditelji koji se ne vide daju svoj pečat tako što će, kako kažem, dati svoje mišljenje o nečemu. Znaš, neće biti samo usko stručno, usko vezan za ono što je smislio, nego će malo proširiti i to ga malo remeti od cele te, kako da kažem, ukalopljenosti radija, o kome ćemo pričati kasnije, ali ja mislim da i tu tvoj uspjeh, zato što si jednostavno dao svoj pečat, generalno, gde god da si radio. Da, ali nisam dao nekim svojim mišljenjem, znaš, sad nešto da sam ja, ja ono što ne znam, ne znam, znaš, ja se ne, mislim da se ne pravim pametan, pitam, znaš, jel ko pita, ne skita, ovaj, ja sam samo uspeo da zadržim iz one stare priče. Ja sam od pokojnog Vojina Vojinovića učio, Jasminka Stepića, Dušice Mijatović, pa kasnije Vojane Deljković. Znaš, to su ljudi koji su... Ozbiljne glave. Ozbiljne glave i radio voditelji, ne spikeri, jer su sad svi spikeri, svi dobiju od nekog nešto šta treba, to ide kod nekog urednika, gde će, kako će, ne možeš ovako dugo, uzlazno, kratko silazno, neke gluposti ljudi pričaju, izmišljaju, pri tom niko od njih nije radio ispred mikrofona. Znaš, i onda daju sebi za pravo, a ti kao zarad plati neke egzistencije moraš da trpiš. I da ćutiš. A to je baš ovo što sam sad rekao. Ti imaš, pa, ti si ukalupljen, a ti nisi dozvolio tu ukalupljenost. I zato si dobio tu na toj spontanosti. Da. Zato što nisi dozvolio da te neko kaže, čekaj, šta ću ja da napišem? Šta ću ja da napišem to? Ja pravim. A znaš, dobro, vidi, naravno, ne možeš da pričaš ti i da pišaš ljudima po faci, ne znam. Znaš, mora da se nauči neka granica. Tačno. Ovo, šta ćeš ti i kako ćeš. Mene, recimo, politika ne interesuje, nikad me ne interesovala. I ovaj, stavio sam sa strane. Mnogi ljudi su se izgradili na politici, pljujući ovoga, onoga, ono. Mene to stvarno ne interesuje. Ne želim. Jem što su, ono, uopšte da ih ne pogledaš. Nijednog političara. Nikada. Znaš, da im ne pružiš ruku. Nigde. Ništa. E, to mogu da kažem ovako. Jer me ne interesuju. Hoću pričam o životu, hoću pričam o futbalu, o bebama, o glupostima koji se dešavaju. Da se sprdamo, ljudi, malo se smijemo, znaš. Jeste. Slažem se. To je to. Pozitivna energija. Nisam ja stand-up komičar, pa kao sad nešto tu. Ja ne, brate, jednostavno, meni je ekipa takva, drugari su mi takvi. Mi se smijemo na ono što je smešno. Ne smijemo se na ono što nije smešno. Znaš, kad nam je nešto tužno i to znamo da, ali udri brigu na veselje. Nemam pojma, old school smo priča. Ovo je sad sve postalo totalno. Ja, znaš, baš mi žao. Žao mi dece. Pričat ćemo o tome, zato što ja imam malo drugačije mišljenje. Slušao sam te u nekim intervjuima, mislim, tvoje stavove vezane za današnje vreme i za ovo, pa ćemo o tome malo kasnije. Sve bih više volao da se baš o ovoj temi... Da se zagrlimo. baš o ovoj temi da pričamo kroz vreme, ajde tako da nazovemo. Znači, baš o ome što smo sada pričali, o tome koliko je nekada bilo drugačije, ne bih ja rekao bolje, bilo je drugačije. I kako... Ja kažem da je bilo lepše, ne bolje. Dobro, okej, kako god. Ali ja kažem, bilo je drugačije nego danas. I kako si ti video, na primjer, i taj, kad si došao na radio, počeo si na Pinku, to sam, eto, saznao. Zahvalan sam. Pa dobro, mislim da je to možda čak i bio prvi neki privatni radio, ali tako već u to vreme?
Pingvin je bio prvi. Prvi, aha. Da, pa a Pink je mislim bio drugi, samo da. Totalno drugi koncept naš. Da, e. Ovaj, interesuje me kako se u to vreme, kada dolazi do toga da se pojavljuju i privatne produkcije, jer to je tako nešto 93. četvrta, da, tako 90, sam razumeo, da. Ovaj, dolazi do toga da se polako počinju pojavljuju privatne produkcije, znači što radijske, što televizijske i tako dalje. Kako ti vidiš to vreme u smislu u kreativi, u tom tvom radu? E, i kako pa, si to gledao sa te strane kao neko ko je tek došao na radio? Pa evo ovako, ja sam eto došao na radio, navijač Jan Ćelav, pun ponosa nekog, ja sam, ali kao dosta je bilo neke gluposti, šta ja znam, došao sam, sačekao me Manda, Željko Mitrić, ja sam došao preko Keve, moja Keva kafe kuvarica, skuvala Željku prvu kafu, kao, jel mogu ja sve kako dovedi ga, znaš, on izgotivio moju Kevu i on je na osnovu, on je u načelu dobar čovjek, znaš, ali ovi oko njega su ga negde tu, nešto, sad šta se dešava s njim, to je već nekako, znaš, ljudi se menjaju, a ovaj, kao, nije ni pitao da li znam, nekako ide tamo, javi se Mandi, međutim, poznaje Mandu, ono, iz 21. kao, brate, šta je poslom Željko radi, važi. Bez obzira što sam ja Mandin drug bio, on je mi rekao, sad ćeš ti da usisaš ovo. Sad ćeš da ove ploče premestiš ovde. U stvari su mi davali da vežbam. Kad ti kad premeštaš ploče, ti u principu znaš koja gde stoji u razvoru. Znaš, premesti trake. Mi smo imali traka, znaš, ti radiš noć. Ova deca niko ne radi noć. Noćni program. Imam dva trakaša, dva CD-a i dva gramofona. I puštaj, brale, do 7 ujutru. Svaka pesma tri po naj... Seća se kad smo se malo oslobodili, puštali smo Ne kune me, ne ruži me majko i Janičar koji traju po 7 minuta da bi popili kafu od 14. Znaš, toga sećam. Vida Pavlović imala 5,5. Znaš, i tako smo... E, onda sam tu počeo da učim, u principu, prolazili su mnogi ljudi. Znaš, i gledao sam kako ovaj, kako onaj. I ja sam sve vreme usisavo išao po kobasice. Već je počelo da me udara... na nervozu, znaš, ja sam tu dečko s Novog Beograda, šta on je meni, u stvari, znaš, još uvijek ne kapiram. I onda mi je Manda rekao, aj sad sedi, stavi mi 4 pesme, kako, koje ti misliš? Pa sam ja to stavio. Pa me udalila struja, pa su me pustile, sednem za miksetu, tad su miksete bile, nema 8 kanala, nego 36, u razviru kanala, ne znam šta je šta, ali učim. Pa sam stavim pesmu, pa sam dignem, pa kako, gde? Ja, brate, ja se zaljubio. Ja se zaljubio, jednostavno rekao, ovo je neki poziv. I ko dođe na radio i radi duže od 3 mjeseca, prođe tu priču, on se jednostavno zaljubi. Nikakve tendencije da ti odeš negde na televiziju, bilo šta, jednostavno radio je davao, taj osjećaj te topline, toga što ti pružaš tamo ljudima. Pri tom ima jedna priča, meni su rekli kao za dobru muziku zaslužen Predrag Popović Pop. Pri tom ja narodno znao sam samo Džeja iz vojske, brate. Znači nikog više, ono, znaš, kao Beograd, Orčev, Džej, kao, pff. Eventualno Boban Zdravković pogleda u nebo kada kiša pada i to je to. To mi se pevalo na ispraćaju. Rekli su za dobru muziku zaslužen Predrag Popović. Došao sam kući, pokojna baba plete džemper na kojem piše Pink, brate. Znaš ti koliko je to? I šta misliš, da ga je završio, ja bih ga nosio, brate. Ja sam bio toliko ponosan, znaš ko je, gde radiš na radiju? Na radiju. A mi smo generacije koje smo odrasli, na šta si imao prvi, drugi, treći kanal, imao si Radio Pingvin, gde smo svi ko slušali, ne znam, Oblak u Bermudama, Kocijana, ne znam, Prljav inspektor Blaža, Vojna Djelković, brate, kao. Znaš, iako sam muško i nisam ni gej, ništa, ko Vojna Djelković, ja bih ga grlio. Znaš, i ta neka mašta, da ti predočiš ljudima i ispričaš neku priču, a ja kući sedim pored radioaparata, zovem u program da ti kažem da si car, da ispričam svoju priču, da me on sasluša, da me posavetuje, to je neverovatno nešto, ali mi smo tako odrastali. E, onda je krenulo, idemo tek je 12 sati, 90. i kao, naš, Juli je cool, ovi ovde, ovi onde i oni su te usmeravali u razvoj. Pa ne, zato sam i napravio tu paralelu gde sam ti rekao od tog trenutka kada se pojavljuje privatna produkcija i dolazi do više kanala i sve to, ja nekako mi deluje da je to glavna prekretnica kada radio polako, ali sigurno počinje da ne bude ono što je bio pre tih godina. Jeste, izgubili smo, ali radio se vraća na mala vrata. Tačno tako, naš, to ćemo pričati, da. Jel je najpristupačniji medij, dok spavaš, dok pišaš, dok, ne znam, vodiš ljubav, dok se tušira, ti mora ga čuješ, ovo se ostalo mora gledaš. Taj neki period te mašte moje, gde sam se ja, ono, kako se zove, transformisao
u normalnu osobu, neko koja hoće se baje da uči, bre. Znaš, da sam toliko učio u osnovnoj srednjoj školi, ja bih sad srce operisao nekom, znaš, nego nisam, ovo me zaljubio, znaš, jednostavno sam se pronašao. I cela ekipa koja je radila tu, druga je priča bila, htjeli su ti pomogu, nije bilo toliko sujete, nije bilo, znaš, jednostavno si postojao ličnost koja radi svoj posao i u koga ljudi imaju poverenja, što ovi što te slušaju, što ovi što rade. Ja smo pravili tim. I kako su išlo, kako ovo modernizacija neko vreme tu. Pritom, ja mislim da mi sve radimo pogrešno. Ako si ti moja konkurencija, ja mislim da treba da ja radim to kako treba da bi bio bolji od tebe, ne da gazim tebe da bi bio bolji od tebe. Da, da. Pa znaš, jel ovde se sve to deša, evo ga ovaj radi podcast, ne, on je ovakav, on je onakav, ja sam bolji, znaš, brate, meni, kao da gledam zadrugu svaki put. Tako se ponašaju naše neke stvari. I onda su nam uleteli s vremenom, se radio, ili smijem da pređem na to, s vremenom se radio formatirao. U sredi, prema što krenemo na formatiranje radija, kakva ti je bila razlika između prelaska, ajde sad, da prođemo ipak tvoju karijeru, ajde da, ja ne volim to tako kao klasična pitanja, kako si počeo i tako dalje, ali zanimljivo je zato što, zašto, ajde napravit ću mali uvod, zato što želim da pokažem, i sad si lepo rekao, ljudi više, vraća se radio na mala vrata, u stvari zvuk, audio format se vraća na mala vrata, čak i podcasti, nisu krenuli kao vizuelni identitet, da, nisu jasno, imali da. Vizuelni identitet, nego isključivo audio, i oni su se vratili baš iz tog razloga zašto ljudi više nemaju toliko vremena, i jedino kad imaju vreme, baš su to ti periodi kada voze, kada, ne znam, nešto rade što im je manualna radnja, kao što je kuvanje, spremanje, i onda stave sluške, ubace telefon u džep, rade i slušaju. I onda se radio zato vraća na mala vrata, jer jednostavno, jednostavno da ga konzumiraš. A pojavom i ekspanzijom televizije, ti si bio oduševljen tolikom količinom kanala, bio si oduševljen tom vizuelnom slikom, kakva je to produkcija, kakva je to, znaš, pa su onda ti televizori menjali, pa si ti imao sve bolju i bolju sliku. Absolutno. E onda si sad došao do toga da je to prezasićeno, da ti imaš 500 kanala i da ne znaš ni koji ćeš da gledaš. Pa, znaš šta? Znaš, i onda ljudi kao, čekaj, pa meni je sad ipak bitan sadržaj. Ajmo onda, sad. Ja moram samo ti kažem što se tiče radiostanice koje se vraćaju na mala vrata. Ulaskom format, dobro, sad se vraćamo na format, ali... Da, dobro, možemo i to. Pa dobro, sad... Ajde, ajde te vratim na onda pitanje to kako si vidio razliku i u toj tranziciji pre samog formatiranja, jer formatiranje, kako sam tebe razumio, krenuo je posle 2000 i neke godine, je li tako? Je, pa počeo on ranije, počeo je zato što su se zapošljavali ljudi, zašto sam rekao, mi radimo totalno pogrešno neku priču. Bez obzira što si ti moj najbolji drug, ako ne znaš, ne bi trebao to da radiš. I ti kao čovjek bi trebao da kaj, brati, da ću da radim to ako ne znam. Ali mogu da počnem od početka, pa kad dođem do tog nekog nivoa, ajde da radim to, pošto imaš poverenje u mene. Znači, ja sam počeo od usisavanja studija, ljudi. Ne pravim se ja nikakav heroj, ali sam prošao trakaše, CD, znaš, sada neko dođe, pošalje svoj CV, i odmah bi da ima neku platu i odmah bi da bude zvezda i misli da je to tako lako. Uopšte nije, brate. Uzmi, sedi, evo ti treba pričamo, sad ne znam koliko ćemo pričamo. Ti trebaš da se spremiš za to, trebaš nešto da znaš šta ćeš da kažeš. Nije, kad ja dođem ujutro na smenu, ako nisam spremljen, imam toliko iskustva iza sebe da znam šta ću da kažem, kako da započnem dan, šta ću da, po koju pesmu da idem. E sad, vraćamo se na te pesme. Ja sam posle Pinka otišao na Radio Pingvin. Prvo radio Tigar, koji drži Željko Rožnjatović Arkan, pa ga je on kao posle prodao Željku. I ta ekipa koja je radila tu, uspela Pingvin da vrati na ono prvo mesto posle Voje Nedeljković i ono posle bombardovanja. Kako? Imali smo ekipu koja zna da radi, dobrog urednika i dobrog muzičkog urednika, s kojim smo se, znači, ono, ne može meni da kaže, nemoj da daš go ako ti je pravo, ako, znaš, može samo da me pogora, bravo, šta znam, ako ga ja promašim, onda treba, jer sam onda ja mental, ako sam promašio prazan go. Napravili smo jedan ozbiljan Radio Pingvin. Kako? Dogovorom, rađenjem noćnih smena, pa pre podne, šta ćemo, podržavali jedne druge, menjali, šta znam, nije bilo zvezde, nego je bio tim. Bez ovo, iako je ovaj zvezda, on radi za nas i mi radimo za njega.
Znaš, to da, mora da bude obostrano, ili ja mora ti gurnem loptu u prostor. To ako si zvezda, ne možeš, ti, ni jedan Ronaldo ne može da... Tačno. Ceo tim da... Ni, ni jedan biznis, ništa ne može da uspe znači, mora tim. I, ovaj, i onda sam počeo da provaljujem, sad će da dođe čovjek koji je mag za marketing. Taj mag za marketing usere sve živo. I on njega ne sklanja. Znaš, ali zašto ga ne sklanja? Jer on krene tebi da krati platu, da bi donao tu zaradu. Pa ti 6 mjeseci ne primiš platu, a on je ovom gazdi dao pare. Kaže, evo, gazda ne interesuje njega. On je dobio lovu. Tu ko je zacrto dobio. A to je sve od tebe, mene, nje, njega, Žike, Mike, Pere. I ti onda si 6 mjeseci bez plate. I onda kreće, budeš nezadovoljan. I onda ovaj likovi čekaj, stane, šta će meni tonac ili neki čovjek koji poznaje muziku, stavit ću kompjuter. I taj kompjuter ćeš sam da bira. Druže, kompjuter ne može da zna kad je sunce. Ne može zna kad je kiša. Ti kao čovjek znaš otprilike, vozi se kolima, šta bi ti sad prijalo, znaš ti tako razmišljaš. Šta bi prijalo onog u kancelariji, šta bi prijalo ovom, kiša pada. Naravno će pustiš neku pesmu koja je shodna tome. To kompjuter ne zna. Ti negde na -10 od kompjutera dobiješ Sunshine Reggae. I tu kao, znaš, brate, vidiš što ovi rade i ljudi misle da ih neko zajebava. Tu stvari da radi kompjuter i minimalizacija da bi ja više imao para i to ti tako počinje. E, onda dolaze ljudi koji su završili consulting kuće i onda on dođe meni, tebi, koji radiš podcast, ne znam, 15 godina, dođe neki klinac od 20 i kaže, ne, ja sam zaposlen u toj firmi, neka firma koja drži nas dvojicu je platila njemu 4000 evra mesečno, da on nas nauči šta treba, a ti prvi u podcastu, ja prvi na kontrakvizu, ili nekoj nebitno kojoj emisiji, i sad mi moramo da slušamo njega, zašto? Jer su ovi naši platili da bi to opravdali. I to traje godinama. I ti se boriš protiv toga, nema logike. Nema logike da dođem nekom veslaču i kažem kako treba veslama. Veslama, dobro. E, pa slušao sam to u tom intervju kad si pričao kako je došao lik. Ja moram da onu... Samo ti zapali. Gde si pričao kako je onaj lik došao i pametuje vam o svemu tome i ti mu postaviš pitanje, prijatelju, koliko si na radiju... Da, mali Slovenac. Da, koliko si na radiju i koliko, kao, 4 mjeseca. S kojim pravom? Da, bre. Znaš, ali nije to sad, stvarno nije, sad si mi otvorio, da. Vidiš, otvoren sam 5 prstiju kod trudnica. Nije to poenta što je on meni pričao ili nekim ljudima. To je kao kad bi ja došao nekom... policajcu koji je pozornik 30 godina mu kažem kako treba da radi da upoznaje ljude. A sad sam završio neki fakultet, ne znam, išao u Kamenicu, sad sam izašao, ali me Ćale postavio tu, ja dođem nekom pandoru, kažem druže, nema šta, kako bi me grunuo na šamarčinu da idem po slinu u Jakovo, razumeš? Ja ću napraviti malu paralelu oko svega toga, zato što naš kanal se generalno bavi edukacijom i mi smo krenuli prvo sa tim nekim edukativnim videima gdje smo pričali o tehnikama učenja i tako dalje i moja parola je, i ovdje sa nekim sagovornicima sam baš raspravljao, nego razmjena mišljenja o tome šta je u stvari problem, da ljudi ne shvataju šta je formalno obrazovanje, a šta je neformalno obrazovanje i da ljudi ne shvataju koji je to procenat, da ti u školu ideš koliko, 8 i 4 i 12. Vamo, da, znači 12, ili 16, više još 16 dve, godina, ili 16, ajde nebitno, neke 16 godina. A ti, znači tih 16 godina kao ideš učiš školu, a ostatak života, ostalih 50 godina, ti brate isto učiš. I oni apsolutno nisu svesni da ta škola koja, da tu ne treba da oni se fokusiraju na isključivo znanje, nego da nauče da uče. Znaš, i to je baš sad o čemu ti pričaš. Znači, ljudi moraju da budu svesni. Pa što završiš ti, bre, i doktorat. Ma naravno, odiš, brate, na praksa je praksa. Bro. Tačno tako. Znači, ti moraš da budeš deo nekog sistema, kao što si ti rekao, s tim što taj sistem koji ti pričaš, o kome si ti pričao da si ti usisavao, nije on tebe terao da usisava zašto njemu hir. Pa tako je Karate Kid i osvojio turnir, znači, on je prvo pravo gola u razred. Bravo, ili ono skidanje, znaš ono, da. Znači, zato što je to poenta da ti, da ljudi, misli, ja barem tako gledam. Znaš, ja sam mlađi od tebe, ali ja tako gledam. Hvala znači, ti što mi to nabacuš, ja stvarno vidim što si nisam. Kako se zove, ja stvarno tako gledam. Znači, on je tebe učio, čekaj, ja, moraš da usisaš, jer moraš da budeš svesan toga da ovdje oko nas nema tetkice. Nego moramo mi da ovaj prostor činimo lepim i dobrim. Ploče razmenješ, moraš da naučiš, brate, šta ćeš da puštaš. Apsolutno, gde ti šta stoji. Tačno, tako, znači. Teo sam ti kažem, viš, došla je jedna devojka Jelena, mi smo svi zvali Popka zbog Popa. Ona je došla i rekla ovako, na Pingvin.
Mi smo imali jednu prostoriju koja je dva put veća od ove prostorije ovdje. Sve su bili diskovi. I ona je rekla, hoću da radim to. Ja sam rekao, hoćeš olovku i papir? Kako su mene naučili, tako moraš i ti. Ona kaže, prihvatam, sve prihvaži. Mjesec dana je pisala, svaki disk je preslušavala u produkciji, od A do Z, tako su ona bili poređeni. Znači svaki disk pod A, od Aerosmith, ne znam, Maba, vamo, namo, vavava, upisala, e, jesi upisala, mi ću sad sastaviti listu od sat vremena po tebi, kišnu listu, letnju listu, vamo listu, onako, letnju, znaš, nema letnjih kišnih pesama, ali ima letnji kišni mod, znaš, i ona je došla i sastavila, to je bilo, i onda smo vidjeli da je talenat, i tako je ona vežbala, i onda je sljedeće njih tako učila, međutim sad neće, ne, mrzi ih, ali to je ta hiper priča koja je kod nas, znaš, bitno je da si lud, otići ćeš u zadrugu, uzet ćeš neke pare. Brate, imam sve protiv zadruge, imam sve protiv parova. Upropastili su nas, ja se vidim sad. Znači, haos su nam napravili. Haos su napravili za omladinu, haos su napravili za vas. I to niko, to je poenta priče u razvoru, zašto je nekad bilo bolje, bre. Imao si neko kaže, ne može, bre, to je sranje, bre. Ćao, bre, koga da pustim? Gologuze po televiziji. Imaš Pornić, uzmi gledaj, bre. Tačno. Ovdje ti nema, dok neko ne pogine tamo, to ništa nismo. Šta je sljedeće? Ispeglali su se, svi pokazali. Znaš, šta su imali da pokažu i to je to. Ne, ja mislim samo treba pustimo vreme. Baš ovo što sam ti sad rekao za radio. Samo treba pustimo vreme. Sve će to da dođe... Ali ovo zadruga traje 20 godina. Ma, ali vidi, mi smo ti zemlje, ja tako gledam, mi smo zemlje u tranziciji. Znaš, te velike bratove su, brate, ja ne znam da li postoji u Americi više taj veliki brat. Postoji, bratove. Ali je druga priča. Dobro, i to ali... se gleda na nekom tamo kanalu, pretplatno mi ćao, ko će se... Ko će se zeza se... i to će doći kod nas. Mislim, samo treba da imamo... Ne, ja isto sam kao i ti, potpuno mene politika ne zanima, znači trošim energiju na to. Imam svoj život, imam svoje dete, imam... Znaš, sve to isto kao i ti mislim. I samo mislim da treba da dođe vreme i da mi treba koji mislimo drugačije. Daj Bože da se to desi. Samo ti kažem nešto. Desit će se, vidjet ću. Evo, kad? Samo mi reci. Da li si na televiziji vidio pisca, glumca? Ali, brate, ne gledam televiziju. Nisi, nego si vidio ministra ovog, ministra ovog, ministra ovog, ovog iz Jagodine, ovog odavde, pevaju prave. Pa čekaj, šta ali čekaj, je? Ali čekaj, ali da ti kažem stvar. Pa kako gledaš televiziju, bre? Treba slušaš radio, ne gledam, bre, podcaste. Ne gledam televiziju. Ne kažem ti, bre, kažem za ove ali koji će gledati sve nas. Ti kaže, evo, slušaj sad podatak. Čovjek je rekao da ljudi ispod 30 godina više ne konzumiraju televiziju. Brate, šta, znači, šta ti to govori? Znači, internet je sva sfera gdje će sad sve to da se sjati. A ti kao individua u tom trenutku biraš šta ćeš da gledaš. I pa tebe, do, to pa tako, jedino, da si upravo, sam u pravu. Pa ja ako hoću da pogledam tvoj, znaš, isto, ja sam oduševljen internetom. Jer evo, pogledaj sad ti ovo. Ja kad sam istraživao tebe kao ličnost, ja sam otišao na internet. I šta sam ja mogao da nađem na internetu? Nemam pojma, ja nikad nisam... ali šta ja sam ja mogao da nađem na internetu? Mogao sam da nađem tvoj kontra kviz, Dr. Love, i mogu se nađem tvoje gostovanja koje su stavljena na YouTube. Da me razumeš? Znači, nisam mogao da nađem tvoje gostovanje na RTS-u pre ne znam koliko. Nisam mogao da nađem. Nisam mogao da nađem ništa od tebe što se emitovalo. I sad nisam ni gostovao. Ne, lupio. Lupio sam, razumeš? I sad, zašto je to dobro? Zato što, evo, mi sad ovdje pričamo neku priču. I tebe će neko ko će nas da sluša ili koji će želiti tebe da čuje kao tebe, on će otići na naš kanal i poslušat će to. I zato je taj YouTube, taj audio podcast i sve to što donosi ovo dobro. Zato što ću ja moći da slušam nešto što je neko, kako da kažem, stavio na neku platformu koja se zove internet. I ja mislim da je to dobro. Ali opet, ja kao čovjek mogu da izaberem šta ću da gledam. Ok, mnogo teže u današnje vrijeme jer je sve algoritam. Znači, mene algoritam traži tamo. Da li sam na YouTube-u, da li sam na Instagramu, on me traži i kad me nađe, on je mene u ono. Meni sad svi podcasti izlaze zato što ja to pratim i gledam. Da, dobro. Znaš, ono. Tako da, eto. Ali dobro, neću da te davim u... Ne daviš me, brate, uopšte, nego nisam razmišljao na taj način, ja se nešto ne bojim. Ti si nekako offline generacija. Jesam, to je ono što, znaš, ali ono što je dobro i o čemu sad želim da pričam jeste baš ono što smo i pomenuli malo pre. Kada je počelo da se snima radio emisija? Mislim da je to nekako, da snimam, mislim, kamerom. Mislim da je to nekako druga prekretnica u trenutku kada radio, ja ne znam. Mislim, evo, ja polazim od sebe. Ja sam prvi stup kupio i kod mene se znalo. Ja ovako otvorim oči, upalim radio. Znači,
ono, Discman, Walkman, sve što je moglo da ima veze sa muzikom, to je bilo kupljeno. To nije ništa drugo. Mene igračke nisu mnogo ni zanimale, ja nisam toga nešto mnogo imao. Mene je muzika uvijek zanimala i ja sam to uvijek slušao i uvijek mi je bilo, uključim radio i to je to. Znaš, nisi ti sad, i nije imao u tim godinama kad sam ja bio klinac tih 90-ih, imao si taj SKC i hvala Bogu da je postojala ta piraterija, jer ne bi ništa imali, vrate, da nije bilo toga. I tamo si mogao da kupiš, i sećam se, Čale me vodio kod nekog DJ za Maja, koji ono, uđem ovako kod njega u stan, a on, brate, ima neki kompjutere ovakve, brate, na koje nešto reže CD, nešto ludilo, ono. I ono, bio je jedini lik u gradu koji je imao rezač, znači, nevjerovatno. I onda je meni bilo ekstra to što, i uvijek sam se pitao zašto je taj radio izumro. I onda kad se vratio... Upropastili su ga. Da. E, ja bih volio sada da pričamo o tome i u tom trenutku kada je krenulo da se snima i kada ste vi kao radio voditelji počeli da, ajde kažemo, postajete prepoznatljivi. Pa, počeo, mislim, koliko se ja sećam da je TD Radio to počeo da radi sa emisijima Kontra Kviz i tako da su ono po delovima i to izbacivali na YouTube, na Instagram ili već kako šta znam. Ja to stvarno nisam pratio na taj način, jel ono, dođem, odradim. Mnogo je, verujte mi, kada odradiš jutarnji program, pa posle toga koji traje 3 sata, aktivne priče, gde moraš daš sve od sebe, ne da budeš zanimljiv, nego jednostavno daš sve od sebe da to upakuješ kako treba, ali si ti za miksetom. Mi nismo upreko, pa neko radi miksetu, pa imaš organizatore, jer neće da plate. A neće da plate ni tebe koji si prvi. Znaš, i ti, ali sve jedno radiš zato što provalio si da to ljudi gotive, i ima hejtera naravno, ali okej. Okay. I ti radiš i onda odmoriš 3-4 sata, tu si radiš 5-6 reklama ili si kreativan i tu ti strpi i onda dođeš da radiš neki kontra kviz i pojava budala, ozbiljnih budala, se tu mogla osetiti. Laza Lazarević mislim da mi je zahvalan zbog toga, jer svi koji su se lečili su komplekse ono, u mozgu tu. Javljali se, znaš, svako ima priliku kogoda dobije vezu i trebaš se boriti s njim. E sad, i to se snima i postavlja, znaš. Ti postaješ drkoš jedan, jer kad završiš, ti svaki dan pričaš po 6 sati konstantno, što je mnogo. Mnogo. Ne ovako kao ha, pa onda učutiš pa malo novine, pa ne. Nego še... I onda posle toga te neko zove, izašao je klip, ja ispričao je ovaj vic, ja ispričao onaj vic, znaš. I ti kao, brate, nije vreme ni mjesto, onda ti kažeš da si drkoš. U stvari, ona kamera te upropaštava totalno, jer nisi svoj. Naš radio je zamišljen tako da se mogu raditi god do pojasa, čačkam nos, baš me briga. Naš. Sad već vodiš računa o svemu. Da li si kino, da li ti je ostalo supa, da li ti je rezana. Naš, sve totalno je ovoj. Onda jedna kamera, druga kamera, treća kamera. E sad, ne mogu da kažem da mi nije prijalo da hoće neko se slika sa mnom i šta znam, međutim ja ne znam ni da se slikam, iskreno, ne znam se namestim, ja se napućim, ne znam ništa. Niti mi interesuje to učim, znaš, bilo je par koleginica koji su mi rekli kao, aj mi ćemo te, šta ćeš družiti? Traži ovaj filter i traži, ne znam, ugao, dakle će da me, totalno me, znaš, to je postao problem i opterećenje kod ljudi. I onda su se ljudi navukli na to, sad je krenuo svako da snima i kad izađe napolje misli da je najbitniji. Odatle ti je nastao taj problem biti popularan i radijski ono, i sad nije ti to dosta, vučete, znaš, ti bi sad da daš neki intervju u nekim novinama, znaš, pa bi da se poveš nekoj televiziji, da ti sad objasniš, a u stvari si niko i ništa, stvarno si niko i ništa, kad to budemo skapirali, kod nas nema zvezdi, znaš, ja nisam od radija kupio ni stan, ni kola, da je me, znaš, kao, pa sam ja sad tu eksplodirao, pa sam po klubovima, ne, jednostavno te vuče da ti sad moraš da izađeš ovi mlađi, recimo, koji, znaš, slika ih, pa to se prave, to ako ne postaviš 3-4 snimka na Instagram, pa tebi je propao dan, druže, na radiju, ne mislim ovo kući, pa onda moraš da ostaneš u trendu, moraš da ovo, da ono, to je veliki problem. Da, ti u stvari ne radiš svoj posao, ti radiš svoj posao ovlaš onako, a ovo, da li će kamera me usniti, znaš, da li se ne to, znaš, pa garderoba, pa ovo, pa se bacaju pare na garderobu, znaš, pa danas sam obučena bila ovako, sutra kako ću, znaš, totalno te poremeti, izbaci iz koloseka tog radijskog da ti radiš
da budeš radio voditelj, da se sprdaš, da zabaveš ljude, znaš, jutarnji program, bre, alo, znaš, voze ljudi, da ih obavestiš o kiši, o vremenu, gde je čukanje, šta je, da ih nasmeješ, im pustiš dobru pesmu. To sam uspeo da zadržim ja i to prenosim na neke moje koji rade kod nas tamo na Super FM-u, pritom nisam samo ja takav. Cela ekipa, mi imamo muzičkog urednika, Mara Funk, DJ, ono, znaš, kad neko zna, zna. Jaca koja ono, ceo život u radiju, isto luda, visprena, ali pre svega skromna jedna osoba, znaš, i mi smo tim. I nema, ja sam rekao tako, ne, brati, sednemo, dogovorimo se, da vidimo ko je za, ko je zašta, i ne snimamo, snimamo neke stvari, snimamo Vinyl Friday, snimamo, znaš, mi smo izbacili, ne znam da li si slušao, sad iz teme na temu, ali, ja mislim da trenutno imamo najlepšu emisiju na ovim prostorima, ona se zove Tranzistor, koji ide sredom od 4 i napravili smo neki mini serijal od 7-8 epizoda. Kupili smo knjigu Beograd i sve od Beograda i pričamo o Beogradu predratnom, posleratnom do 80. godina. Puštamo domaću muziku, ali domaću muziku koju? Đorđe Marjanović. Znači, taj neki evergreen Beograda 50-ih, 60-ih godina. Znaš kakva muzika? Znam. Odziv nenormalan. Đorđe Marjanović je pokojni, žive ovde preko puta. Eto viš, nisam znao, da. Da. I moja majka je bila džokista, ja sam odrastao na Zvižduku 8, znaš, na ali, svi te stvari, da. To su sad neke stvari koje nisu snimljene kamerom, nego smo mi to pustili. I zašto kažem, vratili smo radio na mala vrata? Zato što nemamo 380 pesama u rotaciji, već radimo faktor iznenađenja. Kad ti, druže moj, voziš i ja te pogodim sa pesmom i ti se nasmeješ, a sledeća te još više nasmeje, pa te četvrta rasplače, jer nisi dugo čuo, vežete za neke, pa peta neki rock and roll, dobar, pa se otreseš i ti nas više ne menjaš. Jeste. I nećeš čuti tu istu pesmu. Nije poenta priča, se ne čuje ista pesma ako je hit, ali ako je, brate, slušaš 3 meseca u 8 i 5, svaki dan, ja ću poludim. Znaš, a pričali smo o tim kamerama, kamere definitivno i snimanje radija, radio je radio, televizija je televizija. Ne, ali ja sam više teo, super što si napravio ovu paralelu i meni... Pa, valjda je super, da, ja znaš da sam se pogubio, ovo što ne znam, sve okay, sam krenuo. Sve okej, okay, sve okej, ovaj, nego sam ja više gledao to kao, znaš, ja to vidim na sljedeći način. U jednom trenutku, Gorica i Dragan, su od radio voditelja su došli na televiziju u jutarnjem programu. I ja sam to video kao jedan, znači kako sad gledamo kolika je ta neka, kako izgleda u stvari. Pazi, Gorica i Dragan. Ne. Naš jedinstveni. Jeste. Nisu oni bili jedini. Ja samo želim da kažem da mi je to nekako bio prekretnica kada je počelo da se to sve to snima, da u suštini su počeli da rade na vraćanju radija. I na, ne samo njih dvoje, nego i ti, to jest i ti ljudi na tebi. Dobro, svako na svoj način, da. Da, jer kad si mi rekao, ti si mi rekao da je to snimanje počelo još u Francuskoj i tako da, dalje. Francuska, da, Francuska, Holandija, to, Italija je imala radioviziju od 90. godina. Znači, i teo sam ti kažem, znači, ja to nekako vidim kao prekretnicu u tom istorijskom segmentu u kome sad nastavljamo dalje i pričamo o toj zašto se to sve dogodilo pre toga, to si već donekle i rekao, ta, ovaj, kako se zove to što ti u 8 i 5 čuješ. To je moje mišljenje, možda ja filozofiram, znaš, ali... Mislim da si potpuno u pravu. Daj Bože. Znaš, jer kažem ti, ja sam odrastao na radiju i ja znam, i eto, baš si dao dobar primer. Pada kiša, brate, ono ide neka pesma sa Havaja, mislim, o čemu pričamo? Vidi, da se vratim samo na neki radio koji sam ja odrastao i onda da u principu da probamo da shvatimo i ti i ja i ko nas bude gledao šta je. Znači, postoje radio Pingvin, prvi privatni radio gde su radili šta da. Oni su ljudi prepisali neku dobru stvar od preko, ali dobru stvar. Svako ima svoju neku emisiju, svog muzičkog urednika, čuo sam neke nove pesme, znaš, a pre toga, znači pre Pingvina, postojala je 202, koja postoji sad, dan danas. Ja sam kao klinac išao na koncert. Eto vidiš, ali slušao sam Disco Top 15, pa sam slušao Milan Dršpiček emisije o filmu, filmska muzika, znaš. Pa onda je bila ta rock'n'roll priča, znaš, i to su ljudi tako predstavljali sa tim nekim, pritom ako nešto nije valjalo, to bre nije valjalo, bre. Znaš, sada možeš na nekim domaćim radiostanicama da snimimo IT duet i da dovoljno donesemo 3 soma. Mesec dana
mi ćemo biti pušteni po dva puta u ozbiljnim terminima. Da, da. Znaš, i kao pravimo hit, brate, ne pravi se tako hit, ali dobro, to je tako, to je njihovo. Na svu sreću, video sam da to, uzo bi ja, brate, stavim pet glava u džep. Zašto? Zato što sam završio da nekog tamo peva. Uzo bi. A ne, zato smo radimo ovo što radimo i nemamo prilike da uzmemo. Znaš, pa stavljam sebe u situaciju da nemam mogućnosti da... Ne, pa naravno, zato što verovatno naš nemaština je vamo namo, šalim se, ali uzo bi što da ne. Da, mislim, ako si uzimaju što ja, sad kova. A ja sam samo izabrao teži put na kvalitet. Ne kažem da smo mi mnogo bolji radio voditelji od njih, ali mi stvarno jesmo radio voditelji. Pričamo ono što treba da pričamo. Nema ko da mi kaže, ne može ovo. Znaš da smo na jednoj radio stanici, nismo smeli da govorimo koliko je temperatura. Da, zato što je vlasnik rekao da to nikog ne interesuje. Da ne interesuje, se radujete vikendu. Kako se na cijel svet se raduje vikendu, ja ne smijem se... Ne, vikend je isto kao ponedeljak. Znaš, i ti kao sad... I onda ti slušaju ljudi i pitaju, jeste vi normalni, znaš? Brate, kaže da je petak, gde se šta dešava? Ne da mi gazda. To je ono, ko ona fora, vrati, kad u banci, znaš ono, misli da je to film Klopka, kad odlazi Glogovac, kako se zove, u banku, ili mu se smeješ. Da, ovaj mu kaže kako mu je sin u bolnici i mu trebaju pare, a on kaže, takav mi je opis, posle rekli da, svi ja se smeju. Da, ja pogledaj, svi se smeju, znaš. Smeju, da. Zato kad s početka priče, mislim da totalno nisam najpametniji, ne branim se time, niti se opravdavam, ali mislim da ovaj... pogrešno, totalno pogrešno sistem vrednosti kod nas, u poslu, u svemu, da ne, znaš, od radija do fudbala i da. Košarke. Da. Ono zašto si ti meni još mega car, jeste zato što u današnje vreme... Ja kupujem u megamarketu. Da, pa dobro, jedan od megamarketa ti je i sponsor, ajde. Ovaj, kako se zove, ti otvaraš radio. Čovjek je otvorio radio ono u 21. veku, da li je realan, znaš ono, i onda počinjem da pogledam, onda gledam u suštini šta radimo, sa, da, i vidim da ste svi ono neki super heroji i da je potpuno priča cool. Ja se ne slažem sa tom oko jedne stvari koju sam gledao u tu intervju. Koje? Da je to old school priča. Ja se to u potpunosti ne slažem s to. Zato što mislim da... Old potpuno... school je ideja, ali modernizovano. To. Znači, mislim da radite jednu potpuno cool stvar koja može da se dopadne ljudima i gađate ciljnu grupu koja mislim da i treba da gađate. Mislim, niste vi realno ciljna grupa koju... Nije vama ciljna grupa neki 12-13 godina. Pa nismo mi TikTok radio, znaš. Nas ne interesuje to. Kako ti je... Mislim, aj sad glupo pitanje, ali odakle smelost? Ajde, i kako je to krenulo, ajde? Pa mislim, ja ti kažem, ceo život, pričam ti isto za maraton, znaš. Kako sam počeo da radim radio, znaš, negde sam maštao, naučio sam od mnogo dobrih ljudi, sam naučio šta treba, od mnogo loših šta ne treba, u principu. Verovatno, ja mislim da ne znam ništa drugo da radim u životu. Mislim da ne znam, da li je to sad zasluga što sam ceo život samo u toj priči, ja sam opstajao, ko buba švaba, znaš, ovo se rušilo, ja sam, ajmo ljudi, šta je, znaš, takav sa idemo, teramo, znaš, dok ne umre, dok se ne završi utakmica, peglamo, brate, igramo sledeću, ajmo sledeću da igramo, ajmo sledeću pokidamo, 19 puta izgubiš i onda moraš da počneš da pobeđuješ, brate. Tako je. Znači, mora negde da se ovo... U principu, jako loš odnos prema ljudima me je naterao, ja nisam imao toliko loš odnos prema meni, jer sam donosio mnogo dobre pare gazdama, ali sebi nisam, znaš. I mnogo mi trebalo da se osvestim. Kao, znaš, jel sam naučio, ja služio u vojsku, odrastao na fontani, vernost je vernost, znaš, da, totalno neka, ono, pritom sam grobar, znaš, vernost je vernost, tako da, avangarda. I negde, u nekom momentu, kad su počeli da se pojavljaju ti neki... kod te neke consulting kuće, gde svako počeo mi priča neke gluposti, znaš, da mi dijagrami i ne znam, one skale mere, a ti pucaš, ono, znaš, ko, ne znaš gde ćeš više, možeš samo u svemir da odeš, ne ja, nego ceo tim koji je radio, i dođe neko i počeo mi pričati, i kažeš, ne, brate, to je apsolutno glupo, a gazda ne podrži tebe, nego njega, a ti si mu dono, ne znam, milione, kao, brate, počeš se pitaš, kao, brate, si ti normalan?
I onda tortura nad svim ostalim kolegama. Ja sam mi vikao, ja ću vas spasti, ja ću vas spasti. I onda se upoznam sa Saletom Rakićem za neku reklamu. Čovek, ja mislim da je ono bog koji hoda, ali ne bog koji hoda kao sad, zato što, ne, nego što jednostavno pokazuje delima. On pokazuje delima. On je jedan takav čovek, to je neko ko radi, posluje u nekom drugom i kao, čekaj me, stane me, magrče, bre. Ajde bre, imaš mozak za to, ja ću s tobom. Kao, brate, ja nemam toliko para. Kaže, evo ti se brineš ništa, ajmo mi da radimo. Možeš ti to da izguraš? Čovjek je bio spreman ne znam koliko godina da mi dobijemo plate i doprinose bez dinara da unesemo u radio naš. E sad, možda misliš kako se to vraća. Cela ta ekipa zna tu priču. I mi smo onda zapeli. Ali zapeli ne na silu, nego ono, sprovodimo korak po korak plan i nama se to vraća, naš trud se, jeste idemo teže zbog kvaliteta muzike, znači kvaliteta muzike, ne kažem da ovamo nema kvalitetne muzike, ali jednostavno rotacija nam je mnogo veća, znaš, ako neko ima 400 pesama, mi imamo 4000. Ali 4000 da smo svi seli kao brate kakva pesma, brate kakva pesma. Znaš, mi imamo i stare italijanske šansone, imamo i Frank Sinatra, imamo i AC/DC, imamo Salt and Pepa. Narodnjake. Ne imamo narodnjake, znaš. Imamo, pravimo neke emisije, imamo Vinyl Friday gde ozbiljni beogradski DJ-evi poput Ojše, Irona, Pepea, vrte ploče sa nekom old school muzikom, ali DJ-evi, znaš, i kao, to je dobro. Mislim, da. ko poštuje, ko voli muziku, znaš. Zezamo se i sa kladionicom i čitamo kad padnemo, jako smo iskreni, pravimo neku pravu priču i brate, mi smo počeli da pravimo novac, da izdržavamo sami sebe i to nam je ono kao brate, ajmo sad da zaradimo, znaš, ajmo i krenuli smo sad da zarađujemo, ali se držimo, ima nas 11, dolazi nam u septembru još jedno pojačanje za produkciju i kao to je to za sada. Ako se budemo širili, gledat ćemo na koji način da se širimo. Imamo jednu politiku firme. Možeš da ne znaš. To znam, to sam čuo. Ali mora budi dobar čovjek. Mi ćemo te naučiti. A možda si Messi u ovom poslu, ako si govno, ne možeš da radiš. I toga se držimo i ne damo. I čuvamo se. Znaš koliko sam imao... ovaj ti, šta te dupe boli? Jel imaš neki problem? Idi reci njemu. Tako je. I tako između nas funkcionisamo. Brate, svaki kolega kaže svakom kolegi šta mu smeta. Znaš koliko smo čisti, koliko smo nasmejani, brate. Mi već imamo par team buildinga, zezamo se, idemo, igramo, baš nas briga. Pijemo zajedno, jedemo zajedno. Ne, to je najbolja stvar. Kad imaš dobar tim koji ima dobru harizmu, da, sve to uspeva. Pojenta priča, svaki tim ume da se rasturi, znaš. E, mi se za sad držimo dobro, vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. A reci mi, uvek me to zanimalo što se tiče muzike. Oko autorskih prava, oko svega toga. Koliko to opterećuje kada si eto suvlasnik radija i koliko te, ajde da kažemo, ajde sad ta biznis priča zamara, pošto ipak ti uživaš i vidi se s kojom energijom pričaš o svom poslu, koliko te to umara, s obzirom da generalno moraš da budeš ono biznis čovek, ajde da kažemo, koliko to kvari celu priču i da li kvari naš... Iskreno, mnogo. Ja se do skoro nisam opustio u programu baš zbog toga da je plate, šta ćemo, gde će. I onda sam samo presekao šta bude, bit će. Znaš, ono, kao, neću da se ubijam sebe u nekom momentu, znaš, ne dajem sve od sebe, ne zato što neću, nego što ne mogu, što imam blokadu. I skoro sam je probio, iskreno, sam. Kao, vrate, i vidiš da je dobro kad laprdamo ovako, kad se zezamo, sa ukusom, naravno. Jaca me dosta upozorava. Znaš, ja sam jako transparentan, brate, to je tako. On kaže, ne smeš to. Znaš, onda su došli neki ljudi jaki da nas zavlače. I mene je krenuo već da radi vilica. Ja kaže, nemoš tako se ponaš, kako ne muka me zajebava čovjek, evo. Znaš, ako vidiš šta radi od mene, znaš, ako pokušava da ispadnemo mi magarce, onda uzme sve pare. Pa ne može, brate. Mi smo, ako ajmo 50-50 i to će biti tako. Ne, mi će, znaš, onda krenuo da nas nešto motaju, da ono, jako to, kako, brate. I onda sam sad naučio, ide Jaca. Znaš. E, dobro, i to je dobro, našao si čoveka koji ide... Pa nije, nisam našao, našla se ona sama, znaš, ona je iskusna u tome. Brate, ja nikad nisam bio čovek koji, ja sam tek sad počeo da učim tu priču, znaš, i Raka me isto, kako se to ponašaš, bre, magrče, šta se mrštiš odmah.
A to nije maštenje što se ja... Nego što, ko, brate, počinja kapira me čovjek, loži, da vidim doće da nas izvaćari, a ja nisam takav, nije ni on takav da mi te... Znaš, ako smo dogovorili s tobom, brate, ovo je tvoje, ovo je naše, mi ćemo damo i više, da vidiš koliko te poštujemo, nemoj nas zajebaš, brate. I kad kreneš da me zajeba, jao... I onda definitivno si old school, vrati, zato što ja kada sam ulazio u privatan biznis sa Ćaletom, moj otac, imao sam velike beneficije od toga, zato što je moj otac baš iz tog razloga, pošto je on old school, moj Ćale je 56. godište, ovaj, on je sve išao na obraz, brate. I kod njega su sva vrata bila otvorena. Razumiješ, znači ja gdje god sam pokucao, znaš, u štamparskom tom delu, ja sam imao otvorena vrata. Imao sam veliku sreću u tom. I onda sam skapirao, kada sam ja krenuo isto tako da radim, nailazim baš tako na neke giliptere, klince ili mlađe. Ili starije. Ili starije, ali da su tu naš, nisu ko moj Ćale, ta neka old school priča. Te oni, op. I onda moraš da skapiraš da moraš da igraš. Jebiga, to je Srbija. Ali mislim da to je svuda tako. Ne, naučio sam ja da igram, da. Nije problem, ali da ne bi bilo kritične igre i klizećeg starta, to jako da. Završi. Mislim, ko je pošten, ja ću s njim da radim, nikakav problem. Ovo ostalo ne znam, jer imam problem, zainatim se, baš sad ćeš da vidiš, da to ne može tako, a on mnogo jači od mene, pa me zaboli. Ali zaboli njega, znaš. Nije nikakav problem. Mislim, ne pričamo nikakvom fizičkom obračunu. Naravno, ali sve kao, u metafori. Jasno, sve je metafora, da. U principu, kažem ti, ozbiljno dobra ekipa, mlada, iskusna i mlada neiskusna, koja sad stiče iskustvo i uči pored nas. Imamo Irinu i Dušicu, to su dve devojčice koje su došle pre godinu i po dana. Mi hoćemo da radimo, može, ako ćete raditi kako kažemo. Sad primaju plate. Sjajno. Znaš, i da im poveriš život. Naš Luka, ne znam, produkcija, mada mislim da ih ne nabrajam sve, ali ja, imamo Ada koji je čovjek, Crnogorac u Beogradu, sastavni deo Beograda, radi s nama Jutarnji. Nekome se sviđa, nekome ne, ali polako se svi navikavaju na to i dobru priču radimo. Znaš, nismo isti kao neki, da li smo različiti, ne znam. Ali čini mi se da radimo dobar posao, znaš, jako smo kremo samo kritični, kad ne valja mi sednemo kam, brate, kako smo odradili ovo, nikako. Znaš, ajmo sutra se potrudimo, budemo bolji. Da. I potrudimo se stvarno, ali opet, znaš, malo nas je u rotaciji i mnogo smo umorni, nismo bili na odmoru dugo, znaš, i sad jedva čekamo. Dobar. Iskreno. Znaš što me sad zanima posle ove priče, interesuje me kako ti vidiš na cenzuru. Jer evo šta sam ja primetio. Ja sam primetio da kada su voditelji, aj sad pričamo o televiziji, kada su voditelji sa nekih televizija odlazili na primjer, sad evo daću primjer, Lopiću sad sa prve, odu na Novu. I sad oni su na prvo imali određenu cenzuru. A onda sad na Novoj oni nemaju više neku cenzuru. I oni bukvalno počinju da pričaju šta god im padne na pamet. I sad ja ne znam, pošto se ne razumem u to, ali vidim da su i mifore, i vokabular, i sve im je mnogo onako grublje, mnogo je kao da su pušteni s lanca, ajte tako da nazovem. Kako ti vidiš to i kako ti, na primjer, to rešavaš u svom radiju, kako vi cenzurišete neke stvari, da li se dogovarate oko toga, znači ako neko od voditelja u svom žaru onako, možda pretera, možda i ti preteraš. On pretero, naravno. Da. Pa vidi, za televizije mogu samo da pretpostavim, zavisi od urednika šta se traži, politika, firme, gde, ko, kako, kuda. Ove naše televizije sada idu iz krajnosti u krajnost. Znači, ovi su ovaki, ovi su onaki. I neka sredina mora da se nađe. Definitivno, sredina uvek bilo nešto najlepše. Ekstremi su postali, doba šlihtanja je počelo. Uveliko, znaš, da li se šlihtaju u uredniku, da li se šlihtaju u nekom višem tamo iznad ili to je neverovatno, znaš. E sad, dokad će to da traje, ti vičeš vreme, mnogi, pa ko se pronašao se, ko nije, su do pupka nekome u dupetu. I to ti u principu to ovamo nisi smeo, sad ću da ti vratim, znaš ko... Totalna nebuloza. Ako imaš šta da kažeš, kaži na kolegijumu ili dođi na neki podcast pa se otvori. Pa ne, najozbiljnije, pošto, a što se tiče nas na radiju, mi smo, opet da kažem, da kucamo drvo, jedna dobra ekipa, mi imamo sastanke,
U principu znamo šta hoćemo, radimo najteži posao, a najteži posao je biti radiovoditelj i da ispuniš uslove i standarde ljudi koji te slušaju. Znaš, ne moje, nismo mi izmislili FM, mi u principu taj neki upravni odbor radi, a znamo šta ne treba, možda ne znamo šta treba, ali jako je bitno da znamo znači, šta ne treba. Znači, postoje neke ipak smernice? Da, pa mislim, postoje smernice, smernice su ovako, politika ne, psovanje ne, ako ti izleti na šalice, brate, šta sad, živ program, neće stane ništa, znaš. Ali trudite se, ne da nema budite slatko reči, ne brate, pričaj svojim rečnikom, pričaj ono da te razumeju ovi tvoji iz kraja, te razumeju ovi u busu, te razume taksista, te razume vatrogasac, policajac. Znaš, pričaj bre, normalno. Znaš, ja stvarno, imamo neki naš način koji smo preneli na njih, Jovano Đolović, tu devojka koja je ono, to samo pliva, brate. Znaš, Nikola Glišić, on je glumac koji opet ima, znaš, različiti smo, a opet imamo neku crtu koju pratimo jer se dogovaramo. Znaš, daj preporuči dobar film, ali nema ga preporuči, e, ljudi, slušajte sad ovako, on je, Steve McQueen je glumio, ne, brate, kaže dobar je film, ili ako ti je loš, kaže, brate, kako, glup film, ja ne mogu ovo da gledam, ko voli, ako ima neko, znaš, znači imamo neku interakciju sami sa sobom i sa ljudima kroz etar, koja je iskrena. I biti iskren u toj priči, mislim, nismo mi sad iskreni, e, bio sam sa, ne znam, Žikom i napio sam, popio sam 28 rakija, ne ta iskrenost, nego iskrenost, ono, neka radijska iskrenost, nešto što tripujemo da to ljude zanima, da čuju, znaš, i gužvu kad kažeš, nema kažeš, e, sad idemo sad, nego gužva, što danas smo radili baš i rekli opet gužva, Ado je rekao, svaka čast, momci, djevojke na gužvi, znaš, je ono, gužva je tu, gužva je tu i iako stalno govorimo da je gužva, to je možda nekom dosadno, u stvari nije taj kome dosadi, neki put poslali su nam par poruka, hvala, na kraju hvala, toliko sam vas hejtovao zbog te gužve, kao da ništa drugo ne znate da kažete, da. Ali evo sad ste meni pomogli, znaš, i to nije redovan deo, kad nema gužve ne pričamo o tome, a kad je gužva hoćemo da upozorimo i tebe, možda će neko šuće se porodi, brat. Znaš, različimo tim nekim sitnicama, totalno nismo normalni. Možda i jesmo, nemam pojma, sad si me zatekao. Da. A dobro, ali kako je ta, na primjer, cenzura bila kada si radio na nekim drugim radijima? Ajde, sad ovdje je malo teže. Znaš, MC i voditelj, MC i suvlasnik radija, pa ajde, kao, ne sme niko ništa da ti kaže. Šalim se. A nije, ne, kako, gdje ne sme, ja ne smem njima ništa. Mislim, prvo, ja za njih nisam suvlasnik, nisam ništa, ja sam za njih... Ti si za njih pop. Ja sam za njih njihov kolega, brate, mi nemamo taj odnos, bro, uopšte. Znaš, mi... Dobro, ja se našao. Ne, naravno, ne, jako mi bitno da se zna to i oni znaju, ja to znam i mi smo bre ekipa bre, ja i Jacu pitam i konsultujem se sa Špancem i znaš i pitam i Ivku i znaš i svi se tu ne šta ti misliš, de, znaš nije to sad fon, nisam ja najpametniji brate. Znaš, mi smo napravili bre tim ljudi, svako, znaš, profi, znaš, 7 veličanstvenih, ovde je 11 veličanstvenih, znaš kao, brate, to ovo je za ovo, ovo je za ovo, znaš, moramo i onda se dobro uklapamo, znaš, pobegli smo od toga, ja sam vlasnik, imaš da radiš što te se kaže, i sad ko veži konje da ti gažda kaže, iako će konje da ubiju. Brate, nije to dobro, pusti me ti gluposti, nećemo. Znači, ti autoriteti, to je baš prevaziđena priča. Toga nema više. Mislim, hijerarhija mora postoji, ali kroz poštovanje. Jeste. Ja moram te pošten kao... Kroz autoritet. Autoritet se stiče znanjem, stiče se određenim nekim postupcima. A ne šamarima, brate, nismo na ulici. Ne da lupam šakom o stoj. Naravno, to je apsolutno glupo, bre. Ajde, odgovori mi na pitanje. Nemoj da mi izbjegaju. Ne, šta si me ono pitao? Koju pitao muziku slušam? Ne. Da. Ne, pitao sam te, kad se zove, kako je izgledala ta cenzura i kako je izgledalo to na nekim drugim radijima gdje si radio, kroz šta si prolazio, da li je tu postojala neka priča gdje si morao da opravdaš neke svoje postupke? U principu, opet ti kažem, kada sam došao na TD, ja sam već bio... prekaljen u svom poslu. Naravno, period adaptacije kao i na fudbalskom terenu, znaš, ne možeš odmah daješ golove, mora se navikneš na ekipu, na ono, znaš, pritom ti mora prihvatiš njihov sistem, a ne oni tvoji, znaš. I ja nisam došao na TD kao pojačanje, bilo kako da me dove neko kao nekoga, nego jedno, mislim, ja kad sam došao na TD, mene tadašnji gazda pitao, ko si ti? Ja sam rekao, niko i ništa, burazer.
ajmo mi da počne, koliko je najmanja plata ovde? On mi je rekao najmanju platu, ja sam tako počeo. Ali sam rastao. Međutim, posle ni to nešto nije poštovano od strane njih, ali ja sam stvarno dao sve od sebe. Ovo nije tužna priča, pošto oni na kraju, onda negde ti pukne ovaj film. Ja konkretno nisam imao nikakve zabrane od strane vlasnika, niti, jer sam znao šta pričam. I takve su emisije bile, ali ovaj, neke druge stvari, ko šta kako, koga da gurnu, koga da kažu, da, imali su ljudi koji su morali da primete savete, ja sad konkretno imena i prezimena, znaš, ali da, naravno, mislim, moć je jako čudna stvar, znaš. Jedan dan, ti moćnici nisu bre iskreni jedni prema drugima i meni je mnogo drago što eto, sedim s tobom, što ovako, što me baš briga. Da. Znaš, to može, sedimo večeras do 12, dok ko ne kaže, znaš, mada mogu i ko nešto kaže i za derbi, brate. Evo, ne za derbi, nego za Pum Pionir, brate. Znaš, pošto tu su mi tek porasle uši, magareće, kao, znaš, o, premijerka kaže, eto, policija nije znala. Pa čekaj. Znaš, ali dobro, nema veze, znaš, ovaj, da njih ne uzimam u usta. Poenta priče je da ti moćnici imaju moć da tebi kažu šta ti trebaš da radiš. Ti ako se pobuniš, možeš dobiješ po plati, iako si u pravu. Dobro, ali ja više nisam mislio, izvini što te prekidam. Nema na čemu. Da, nisam što mislio na tu vid cezure kada ti trebaš da paziš šta ćeš da pričaš. Dobro, nego više mislim na kreiranje tvog programa. A to da, to da, znaš, to znači, da. Znači, više sam mislio na tu neku stvar koliko... Što ti... mi odmah nisi tako rekao. Pa dobro, izvini, evo sad se ispravljam. Ovaj, više sam bio u fazonu, čekaj, ti imaš sad nekako zamisao ili ti on kaže otprilike, znaš sad, kad si krenuo ranije, da, i onda sad to neko ti kreira, ti trebaš u eteru da budeš prirodan, a opet svjesan si toga da nije to baš 100% tvoje. Ako se sećaš, malo pre sam rekao kada ne smeš da kažeš kakva je gužva, da se raduješ to. Vikendu i šta ja znam. Znaš kako su to namazani ljudi? Ja dođem ti sad moj gazda, ajde. Poslodavac. Ja ti kažem, ja imam odličnu ideju, on kaže, ne, nemaš pojma. Prođe 7 dana, okupi nas i kaže, ljudi, znate šta mi je palo na pamet? I tvoju ideju, to, ti kažeš, ja sam to, kad si ti to rekao? Kome si ti to rekao? Ti si možda nešto, ja sam iz toga izvukao najbolje. I ti kao, vrate, znaš, i onda on prepisuje sebi, autorska prava, sve živo. Znači, na sve načine ti robovlasnici pokušavaju, da, robovlasnici, ljudi šta mi, vi ne znate šta se dešava tamo, bre, znaš, kao, free radio. Vi ne znate šta se dešava, to je strah, to je... to je ozbiljan strah, moraš gledaš da li ti neko od vlasnika, da li u ciklusu, nije, kako ustala, da li je posveđena sa mužem ili, znaš, totalni haos, bre. I ti to trpiš, znaš, pri tom, kad su nervozni kući da te zovu, da li je 5 popodne, 7 popodne, da se izdire na tebe, da ovo, da ono, zašto, znaš, ti kažeš, uradio sam to, to nije, znaš, nije pogledala ili pogledao gde je to stajalo, znaš, ili... imali smo prilike da mi uradimo reklamu, da kaže, šta, ovo seljački, nemate pojma. I dođe čovjek, klijent, sluša i kaže, hoću ovo da kupu, ovo je fenomenalno. Ovo je fenomenalno. I ona to prodaje, ali ti Kenja posle. Kako si mogu pustiš bez mog, ne treba da se ja to opet, pa brate, ja si ti dao, evo, ti nisi puštala, šta sad radim, došao čovjek, tebe nema, šta da radim sad. Znaš, ozbiljni su problemi. E, mi smo toga pobegli, pokušavamo za sada to. Sad možda je, ali pokušavamo za sada. Opa, istina živa, jel se čujemo čujemo? Ovo sam ja. Daj vamo, da vratim. Te morate, donesem ono da ti stoji. Evo veze, da ti moj, sve to ide u program. Da ti pričasti? Pa ne radi ovo sam. Šalim se. Jel čujete, pa ti čuješ mjene, ja sam sebi isključio. Da sam se i našalio. Tako da. Dobro, interesuje me pitanje koje sam ti postavio malo pre, a nismo ga, pošto verovatno ja postavljam brdo pitanja, pa ti onda... ja se pogubim, ne znam šta sam počeo ni gde sam. Vezano za muziku, kako je tu priča vezana za autorska prava, koliko vi kao radio morate da... I kako ušte cijela ta procedura da bi sad ti nešto pustio na radio? Pa brate, imaš OFPS i imaš Sokoj. U principu dve slične priče, plaćaš obe. I moraš da plaćaš. I to je to. S tim što...
Kako plaćaš? Plaćaš na nekom mesečnom nivou? Na mesečnom, i to su dobre cifre, moram da priznam. Dobro, ali onda možda puštiš šta hoćeš. Pa u principu da, platio sam prava, ja sad mogu... Znaš, imaš negde i pošalješ mail ti neki, ako će koristiš ove instrumente, sve je zaštita autorskih prava sada, i to platiš, ne znam, određenu svotu novca i onda imaš, ne može niko te tuži, što je jako bitno, mora se zaštitiš sad. Jedino mi kažem, mi pustimo, ne znam, Madonu, da li ovi sad uplate tamo, verovatno uplate, čim je tolika cifra, tako da. Kada je domaća muzika u pitanju, to je malo skuplje, čini mi se, ali kao, mi smo rešili da plaćamo, radimo sve kako treba i baš za sad nikome dužni, sve na vreme. Milina. A reci mi, da li te nešto u otvaranju radija iznenadilo? I tehničke prirode i ovako, da li je bilo nešto što, jer realno dugo si u radio priči, sad kao otvaraš svoj radio i da li te nešto iznenadilo? U principu, nije me ništa iznenadilo, a možda radovi da su duže trajali, nemam pojma, ovo, u principu sve smo znali šta... Kad kažeš radovi, misliš na unutrašnjost stana? Da, u principu sve smo znali, od igle do lokomotive šta treba, nismo ništa zaboravili, sve je bilo, ja sam ovo smišljao, pa je onda uletala Jaca, boga mi, dobrih... dve godine, pa onda Španac, to je Mark Funk, i sve smo to, mi smo bukvalno sve zapisivali, sve smo onoš, ono što je jako bitno u toj knjizi, svesci, papirima, idemo, ovo je urađeno, ništa preskočili nismo išli dalje dok ne završimo ovo. Da. Negde na taj način smo. Radio je jako dobra stvar, mi ga volimo, dobra ekipa, ko dođe zaljubi se, dođete kod nas, vidjet ćete, napravili smo ga. Nije napucan na ono moderno stakla, mi smo napravili kao gajbu. Imamo dnevnu sobu, brate. Imamo dnevnu sobu, majke mi. Sedimo tu kao, popije se kafa. Super. Odigramo Nintendo, Sony. Gleda se utakmica. Pa da, kad zavisi ko prenosi, pošto vidite da ne možemo ište na RTS-u, nema više ništa. A, ko ima Arenu, gleda Arenu, ko ima SBB, gleda, Javašluk, totalni, zezaju nas ljudi. Sada, ajde, već onako prilike privodimo kraju naš razgovor, ali ono što mi je zanimljivo kod tebe jeste ti si strastveni grobar. I lep čovjek. ja to pričam, ja mislim kao vidio odmah. Ne, nisam znao da je. Inače, samo ti kažem, LGBT populacija je ušla skoro svuda, tako da uskoro ćemo morati. Inače, ja sam strašno homofobičan, u smislu, sjeća se, bio sam u Barceloni, nešto, pošto sam ja bio dugi niz godina u Crvenom krstu i bio sam u Barceloni i nikada ja nisam bio nešto kao protiv te populacije, tako da lepo nazovem, i uvijek sam bio u zonu, ma dobro, njihova stvar baš mi rekao. Ali, neprijatnost kad je mene čovjek zagrlio, u smislu slikamo se i sad stali svi onako se slikamo i on stao baš pored mene i kao zagrlio me. Ja vama ne udopišem koja je to meni bila neka, nekako iznutra neprijatnost. I onda sam kao, daj Gorane bre, iskulio. Pa zato što boli. Ne znam. Ne znam ni ja. Stavo sam lepo posle. Pa ne, mislim, da ti kažem nešto, to verovatno ide s godinama, ta neka priča. Ranije sam bio ono kao, brate, ja bi, znaš, u stvari šta bi, ne bi ništa. Da. Šta možeš tu da uradiš, iskreno ne možeš ništa. Ne biste verovali, ima toliko fantastičnih ljudi među njima. Jeste, da. Ali imaš i one zle žene. Da. Znaš, tako da, mislim, isto kao i u normalnom životu imaš normalnih ljudi. Jeste, pa ne, ali hoću kažem, ja sam generalno po pitanju te priče bio onako, kao, ma ne, nemam ja ništa protiv njih. I stvarno i danas dan, nemam nikakav problem sa tim, što ti kažeš, upoznao sam čak i neke ljude, ali, distanca. Ja moram nešto da pitam, spomenuo si grobarstvo, pa smo prešli da pričamo o pederima. Ne, nikakva povezanost. Znači, nemoj, molim. ne, ti si prebacio temu, nemoj sad na mene da me bacaš. Ti si spomenuo pedere. Teo sam te pitam vezano za to, koji je sport, znaš, zato što ja nekako te navijačke priče, ne u smislu stadion navijačke, nego ljudi kad kažu, ja sam grobar, vamo, namo, ili sam zvezdaš, nije ni bitno. Šteta. Kako se zove, uvek nekako ti ljudi nekako su okarakterisani za jedan sport. A baš oni najstrastveniji navijači, oni sve moguće prati. Burazor, ja bih pratio Partizan da gađa pikada. Kada? Eto, znači ti si ta fela. Da, jesam, ta sam fela. Meni je mnogo žao što su
u vrhu države napravili podelu između Grobara i Cigana, kao da ne postoji ni jedan drugi klub u Srbiji, a što su, to je kao nekad Četnici i Partizani, da. Što su oni stvorili ovu atmosferu na ovaj način da se ljudi bukvalno mrze ako navijaš Zvezdu ili Partizan. Došao sam dotle da ja jednostavno imao sam prilike da budem u nekim situacijama gde sam lično video da u stvari ako si Zvezdaš možeš sve, ako si Grobar ti kao aj pali. Znaš, žao mi je zbog toga, ali doveli su me dotle da ja stvarno ono kao gledam Zvezdu ono negde u Evropi neću. Ne interesuje me, baš me ne... Baš... Znači i takav si. Pa je, jesam, ali znaš zašto? Ne mogu da budem... Ja sam čestito Zvezdi i u programu je ono, pobjeda nad Liverpoolom, svaka čast, bre. Odigrali sa Mudima protiv Milana, svaka čast, bre, brate. Svaka čast. To je, bre, pokazali ste. Ali ne mogu ovo navijam, brate. Jer znam da i oni ne navijaju, znaš. Pri tom, ne zna se... sada navijati Zvezdu je ozbiljna moda. Ozbiljna moda, ali i moda negde se završava, nije ni bitno. A reci tako... mi, ovaj, kako je uopšte krenula ta ljubav, mislim, ali si ti ili Ćale bio, jer obično to ide tom nekom linijom, ili kako je pa to? Pa ne, znaš kako, ja kad sam se rodio, ovaj, kad sam ono, možda napunio dva meseca, ja sam počeo kapiran da je crno-bela, šalim se, ovaj, pa verovatno to ide s kolena na koleno, znaš, Ćale me odveo na stadion Partizana, oko mene ekipa, Grobari, vamo namo, mada opet dosta drugara Cigana. Šta, nekako, jednostavno te život... Ne, zašto te to pitam? Zato što biti strastven u nečemu, na primjer, evo, meni je deda pokojni bio čovjek komunista i naravno narvio je za Partizan. Ćale, ne, znači vidi. Ne, ali dobro. Ali mene, bila... mene to vređa sada, znaš. U stvari ne vređa me, ali ne, ja ti govorim kako komunista je mene... naravno navio za Partizan. Znaš, tada su i Zvezda kada je osnovana bili su komunisti, znaš. Ne, znam. Znaš, samo što je to osnovala policija, ovo je osnovala vojska. A vojska da. Štiti narod, znaš, to je ipak velikodušno, znaš. Dobro. Ali svakako, ne bi da ulazim s tom u tu raspravu ovaj, šta je bolje, šta nije. Ne, uopšte ne želim da kažem šta je bolje. Ja, ne, nemoj sa ti meni, vidim ja kuda vodi ovaj razgovor. Nije, nego, znaš, to je konstantno ta priča, brate, konstantno, znaš, deda mi je bio komunista, navio za Partizan. Nije, dobro, ja sam ti nešto drugo. Ajde, kaži, ja šta se joj kažeš, ajmo. Meni je inače pradeda bio četnik. Aha. Dobro, to nema veze sa tim, nego sam ja samo ja sam Grobar, da kažem, brate, znaš ka? Ja sam htio da kažem da je on navio za Partizan, a da je moj Ćale navio za Zvezdu. I seća se da smo se uvek svađali kad mi on govorio, ovaj deda naravno, kako o meni, kako možeš za Zvezdu, vamo nama. I ja sam uvek bio, deda bre, Zvezda i Ćao. Znaš, ali nisam izrastao u tako strastvenog navijača kao što i imam drugare koji nemam, znači nema šanse. Evo, imam dva drugara na Difu gde sam radio dugo, imao kopirnicu, njih dvojica, pa to ovaj je dobio neki potpis od, ja sad ne znam koji je Zvezdin, neki stari igrač, jer ne uopšte mi sport mi nije uopšte to u temi. To su legende, da. Vrati, da, i on je potpisao, ovaj lik je to pocepao, vrati. Razumeš, ali jeste, ali pazi, ta njegova strastvenost u toj sferi je fanatizam. Razumeš? Pa, i to i jeste taj neki vid. A čekaj, samo mi reci, ja sam ostrašen i jesam. Jeste, ali, na primjer, Pixi vodi reprezentaciju, igraš Crvene zvezde, možda je naš najbolji futbaler ikad. Jeste. I ja to poštujem, brate. Da, da. I mnogo sam srećan što je Pixi tu. Da. Znaš, kad gledamo tako, i kada bi se normalilo stvari, kada ne bi bilo tih to, kao to novine, puca, sve to, jer definitivno kada si Zvezdaš sada u ovom momentu možeš sve. Neko će mi reći, vi ste bili 6 godina, jeste, ali niko nije s te strane pokušavao da ugasi Zvezdu, jednostavno vas su vaši pokrali. Tad je Goran Vesić i onaj Žika Pauk su bili tu nešto u Zvezdi, pa neko, pitaju njih, brate. Znaš, ali dobro, to je sad neka druga stvar. Da. U principu, reprezentacija ne bi trebala da se deli. Meni je san, verovali ili ne, uvek bio da stanem pored Cigana ranije dok sam imao snage, dok se ova deca nisu napucala tamo u nekoj Nemačkoj, Holandiji, da mi zajedno predstavljamo našu reprezentaciju u Srbiju, pa se uhvatimo u koštac sa nemačkim huliganima, engleskim huliganima, i kao, brate, šta, bravo, Cigani, Grobari, zajedno kao pod zastavom Srbija.
ovo sada, ne znam, ovaj majmun, nije, ovo nije, znaš, to je već, ali to ide s godinama, ja sam i dalje navijen za Partizan, nervozan sam kad gubi, srećan kad dobija, ali nisam više toliko, znaš, to pokušavam i ovom mom sinu da, da ovaj, prenese, međutim ne može, to je on i dečko 17 godina, to puca. Hoću ti kažem, ti si, deda ti je navio za Partizan, Ćale za Zvezdu, ja navijem za Partizan, moj otac za Partizan, moj sin za Partizan. Ja sam na malo drugačiji, znači sve je moglo, samo ne smo navijen za Zvezdu. Pa ne, zato što je to moje dete, znaš, da. Ja ne želim određujem život, ali neke stvari da mu ukažem, da, ja, on kad je bio mali, oni kupe one, ja sam kupio 5 Partizanovih diskova i napisao dečije pesme. I kogod pustio, on odustane na četvrtom, ide o Partizani. Dete mi krenulo u obdanište, trebao glumi grožđe, zabagovo sa pesmom, pitala ga ono, učitelji se dobro, ema, znaš ti, sine, neku drugu pesmu, da kaže, znam, i o, Partizane. Znaš, meni srce ovako, znam da je možda pogrešno, ali se lepo osjećam, brate. Znaš, ti si kralj. Pa, šta ću? Tako da, bez zaznanja, kum je Ciganin, mnogo drugara su mi Cigani, znaš, i... Ne, ne mislim ja to, to je sasvim normalno. I super se mi bockamo, ali ne idemo na to, razbijemo glave ni drugi. Naravno. To je apsolutno ono. Svašta, mislim, znaš, ono... Kad je derbi, da. Ne gledate zajedno, a? Pa, ne, šalim se. Nije, pa u godinama smo više, mislim, ja kajem, treba neko dete, mi udari šamar, da im poslinu u Jakovo. Deću. Ne, da, dobro, ja mislim na kuma, na tu ekipu da gledaš ovaj... Pa, u principu, Gliša me zvao, ko hoćeš, mi se zovemo Ujče, to hoćeš da gledaš s nama Zvezda Milan? Ja sam rekao, neću. Što bre? Pa neću da ti kvarim. Znaš, ne bi da ti kvarim, jer bi se 100% obradovao kad bi Milan dao gol. Aha. Ali to se dešava i kod njih. I ja se ne ljutim uopšte. Da. Niti mu kažem, daj, brate, šta se radoš igra Partizan protiv ovoga. Ma ne, brate, to su normalne stvari. I to moraju ljudi shvatiti da su normalne stvari. Samo treba imati granicu, ne treba se ubijamo zbog toga. Jer smo isti narod, ne trebamo da se ubijamo zbog toga. To neka se malo pobijemo na ruke, to je okej, okay, šalim se, ali ne treba, stvarno, treba da odemo na de... Pogledajte šta su uradili od fudbala. Ne militi se da odiš da gledaš utakmicu, nema šta. Kum i ja smo prenosili 164. i 165. i 163. derbi. Posle 164. kada je Zvezda pobedila 1-0, otišli smo kući, bila je utakmica Bayern PSG. Ja ne znam da li sam gledao isti sport, brate. To nije fudbal, to je. A ovamo ovi pravi rekorder, niko na svetu ne može da stigne Zvezda, dali 100 i nešto golova, ovi dali 95 na derbiju, ne mogu jedan drugom daju gol, nego se pobiju zbog penala, ovi skida gaće, znači sramota. Pa sramota. El, baš sam, ovo sam sve napravio kao šlagvort, jer si baš eto i rekao da ste počeli da prenosite. Da, prenosimo kao grobari. Kako je što je krenula ta ideja kao... Pa, ja sam to negde, to je nekad bilo na U Radio, dve legende su to radili, ja sam uvek smejao i uvek sam slušao kad nisam otišao na derbi, kad mi nije dao Ćale ili kad sam bio kažnjen, slušao sam njih i gledao sam prenos i mnogo mi je to bilo dobro, zato što su bili iskreni. Znači, nije sad ovo, ovaj priča ovako, ovaj hvalospevi ovde, ne znam, Majka 9 Jugovića, Spartanci, ne znam, ono, od fudbala ništa. I onda sam sa jednim drugarom Markom Jelićem, ja mislim da Jelić jeste, on je Ciganin isto, radio 2-3 prenosa ranije na nekim radio stanicama i to su ugasili, to je njima bilo nekomercijalno, ali ljudi tražili. I napokon, kum, koji je Ciganin i ja, koji se grobar, smo kao, brate, će prenosimo derbi, ajde da probamo. Otišli, dobili akreditacije, jako iskren prenos, zadnji derbi, zadnji derbi, mislim, nema ni D od derbija, ali zadnja utakmica Partizana i Zvezde na Mitiću, ovo finale kupa, je nešto čajnije, stvarno u životu nisam gledao, ali mi smo to prenosili kao da se, ne znam, kao da je bitka kod Termopila, ono. Znaš, samo treba, eto. A dobro. I super nam, jako budemo... A gde vidite tu, samo ćete derbije da prenosite ili imate neku ideju da... Pa vidi, ne verujem da bi ljudi slušali Mladost Lučani, Jagodina, Što, ako je kreativno? Pa ne, ne verujem, znaš šta, da ti kažem nešto, mi nismo sportski radio, mi smo radio koji, želimo da pružimo zabavu i ovaj derbi na koji način prenosimo, to je samo zabava. Voleli bi da prenosimo negde u nekom momentu reprezentaciju, da vidimo kako ćemo se snaći u tome da obojica navijamo za isti tim. Aha. To bi bilo zanimljivo koja bi to... jedina stvar što moram da kažem, tri derbija, tri istorijska derbija bez publike, mislim da je to
upropastilo sliku derbija, da ljudi možda nisu bili toliko nadahnuti. Ovaj, ako se ikad vrati publika na stadion kod nas, mislim da će to biti za 100% bolje. Evo sad je Pixi ovaj, u reprezentaciji. Vidim Zvezda ozbiljno dovodi pojačanja. Nadam se da će i ovi moji, ako ne dovedu Smočvorka, ne Čedu, nego... Razume se. Ma neću da te komentarim. Kritičan si. Pa da, jesam. Šalim se. Ali ja, ali, brate, znaš šta je fora? Što mislim da 90% žena ovako misli. Da. Hvala ti, papa, puno što si bio naš gost i mnogo mi je bilo drago, mnogo mi je bilo meni lepo. Doduše, bio mi je veliki izazov s obzirom da eto, ti si pored mikrofona toliko dugo i stvarno ja sam uživao, iskreno ti budem. Ja sam uživao, ali moram stvarno iskreno da priznam jednu stvar. Uglavnom, ja dovodim goste, ovo mi je možda treći podcast u životu gde sam ja gostovao. Ne snalazim se mnogo kada me neko pita, rekao bi sve i svašta. Viš da sam se pogubio par puta, ne znam sam krenuo levo ili desno, šta sam pričao, ali kao nadam se da je bilo okej, okay, tako da... Ma bilo je super, bilo tako super. Da, hvala ti puno. Glasiti za nas. Ljudi, hvala vam puno i vidimo se sljedećeg petka.